Da, da, jedan mi gore bio, jedan mi krovo, jedan mi od dole. Da, da, po. What the fuck? Pa da palimo u tvojim kolima, da u tami ostanemo sami, ništa više nije. Jebe! Pa, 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 ispržem prič! Kako to mi glavu? Pa, bre. Pitaj, pitaj, pitaj. Gdje se? Budem ovdje MVP. A, kući. Koncentracija. Pa, ja. Ne, taj sam mi vidio. Još jedan ti je, čuči. Zelen mi još jedan iza tebe. Bravo. Ko je to klikalo te? Moja sudbino, da li u tebi isto nešto se probudilo? Pa nek se desi, što god da se desi. Ti ako odeš, prenesenemo, no, načinju, samo jebom manjim. Pa to sam ti jednostavno probacio. Više. Ko treba se zaposliti? Uf. Nema se ovo. Pa jedan. Bravo, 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 sve. Pao jedan, pao jedan. Još jedan, još jedan. Pao drugi trej, pao drugi trej. Gdje ste trej? Pao. Ja, nas je... Bravo, bravo, šefe. Imaš ih, šefe? Pa jedan. Pao jedan. Pao jedan, pa. Bro, to je najviše jedan, moraš jedan. Pa, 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 pa. Da je pokoj, da je moguće. Pa jedan. Pro, pa drugi. Ja, me, ja, me. Kutak i ne prodami. Stavu, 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 stavu. Ja rekao. I ono šta je, ne. Izvadila me Berata. Pa, treći! Zipih je upio 10, ljudi, monstru mi smo.